Da li su nam ove nedelje zvezde naklonjene ili će ipak biti napeta atmosfera i šta možemo očekivati? Da li su to nova poznanstva, prijatna dešavanja na polju ljubavi? Kao i svakog ponedeljka i danas je sa mnom astrolog Vladimir. Nam zvezde pripremaju ove nedelje i šta se dešava na nebu? Da, kad su u pitanju astrološki aspekti, Mars, planeta koja simbolizuje zemljane znakove. Tako je. Da. Slaće. Kovima, da. Da, iskomuniciraju malo sa prijateljima. Ali devica će biti ovde, Mars u devici će biti dva meseca, ali tako, skoro. Tako je, naredne dva. To je Mars, ali Merkur nam sutra ulazi u znak lava i nekako mi se čini da će to biti... Komunikacija se menja. Po tom fizičkom izgledu, odnosno o svom nastupu, jer to će negde biti... Biti upci nam ovaj lepo objasnio. Znači da ovaj ponedeljak i utorak preskočimo, onda da bolji su aspekti od srede, četvrtka, svakako. Daleko bolji četvrtak i dobit će besplatnu konsultaciju od mene, obzirom da ide dobro. Odlično, odlično, divno od tebe. Hvala ti, Vlado, još jednom što si bio gost. Dobrodošli nazad, stigli smo u treći sat emisije 150 minuta. Exit Univerzum obišao je od 6. do 9. jula kosmički krug. Više od 200.000 posetioca prošlo je kroz kapije festivala, a na Petrovaradinskoj tvrđavi tokom ova 4 dana poslali su poruku ljubavi i slobode. Evo kako je izgledao ovogodišnji Exit. Bašta, vino i sveće, a u sve to i dobra muzika. Da li vam ovo zvuči kao savršeno letnje veče? Možda nismo u bašti, ali ćemo danas slušati dobru muziku. Gost 150 minuta je pevač Lukijan Ivanović. Banja Luke, pa smo se mi malo raspričali kako je u Banja Luci, kako je u Beogradu, ali svakako je da si napravio veliki uspeh. Definitivno nije naporan, zadovoljstvo ga je raditi, ali reci mi kada pevaš, ja znam da ti praviš jako dobre atmosfere i jako dobar provod, kako biraš sada pesme s obzirom da je leto, da li se razlikuju letnje i zimske? Da. Pa znaš šta, zima... Ima neka ljubavna atmosfera. Naravno, onda ja recimo, nekako mi je leto više za, ako izađem za neku večericu ili ako sam ja muzika, da ugodim ti ljudima da uživaju tu, da im je onako lepo i prijatno. Opet kad su klubovi u pitanju... Da, sve po redu. Sve po redu. Da, reci mi, kada biraš pesme, šta ti lično voliš i znaš što mi isto zanima, koju pesmu nikada ne bi otpeo, na primjer, je li ima tako neka pesma koja postoji? Pa znaš šta, ne postoje pesma koja ne bi otpeo, jer svaku pesmu da Lukijan peva, ali bilo je momenta da... Zašto da ne? Zašto da ne? Za moj školski prijatelj. Prviš atmosferu, dobro gostima. Meni je bitno da se ljudi dobro provedu. To je najbitnije. Zapravo i da su svi veseli. Mi smo tu neko ko veseli te ljude i treba da uživaju svakom tonu. Nismo ništa uradili. A sada ćeš i nas da učiniš srećnim i veselim, zato što ćemo slušati tvoju pesmu. Tako je. Između redova. Za početak, između redova. Između redova. Izvolite i naravno da pozdravimo našeg maestra Iva, Veljka sa nama. Izvolite. Na noći za nas hladno je, gledaš me tim čudnim pogledom, želiš da osetim to, da budem tvoj, dok teram te od sebe. Ti ne posustaješ, ne odustaješ između redova, između redova, da prođe koja godina, ovaj zid iza kojeg sam ja, običan čovjek što će sve ratirat. Bravo, običan čovjek koji će sve da ti da. Jednom nekad. Ljubavne teme. Jesu. Vlada Lukijana. Da, ali ova pesma nekako je baš zaživela među publikom i... Radijski hit je postala ozbiljan. Da, kad si ti to snimio? Pa sad će već se... Znači imaš je kao da je bilo pre 2-3 godine. Da, da, ali pre toga... Kako biraš? Ti si jako talentovan, komponuješ pesme i prosto kada želiš pesmu za sebe, na osnovu čega biraš? Pa znaš kako vreme? Jer nekako se malo muzika promenila, sad su nekako moderni ove, ja će biti meni za ljubav i dušu, pop muzika isključivo. A na strani B će biti to modernizujem, ali... Da izađeš iz zone komfora. Ti više leže ljubavne pesme ili ove ljubavne? Ljubavne je najlepši, najbolji osjećaj zapravo u pop muzici. Može neki brži rock, nije problem, ali
da nema sad neka... Omodore, kako je to emocija. To je čuveni kaver. Yeah. Zapravo, sljedeća pesma je napravila sve posle tog takmičenja. Odlično, ajde da se prisetimo. Ajde. Kako mi govoriš da svaka istina je laž, da ništa nemaš da mi daš dušu kad i tvoje nežne dodire još uvek osjećam. Nijedne posle, a ni pre, nijedne osim tebe ne. Sve moje zore za tebe gore, a ti si srećna sin. Sve moje noći ja u samoći i sada provodi za tebe gore, a ti si srećna sin. Sve moje noći ne mogu proći, a da te ne voli. Bravo. Šta da kažem, osim bravo. Da ima Čerkica četiri Sofiju, godine, četiri i pol godine. Da. Da. Da li je talentovana na tatu? Talentovana je. Strašno je talentovana. Morat će početi da je branim. Da, pa evo, juče smo... Mnogo je to nešto zanimljivo. Sve kao, tato to radi, oći je. Jel bi ti smetalo da ti se čerka bavi... Iskustvo, kada gledaš svoje koleginice, da li se one bore sa raznim predrasudama, prosto, i nije to lak posao kada je žena u pitanju, nije ni za muškarca. A... No, nije lako, ali sami smo odlučili, sami smo birali, znaš, svak, mm-hmm. Sve ima to svoj teret, svako... Kad prati svoju prosto pa, intuiciju, naravno, znači, svoju energiju. Pa naravno, znači, kad se dodete, dešava se da se ljudi čuju da izašlo iz posla, nešto. Evo, uvira prosto vremenom. Pa naravno. Tako je. A što mi sad slušamo? Treća pesma će biti... Maestro, hoćemo... Sve znaš? Da, znaš. Da, znaš. Da, znaš je pebe. Otvoriš pa da snimiš. sve stoji u nekim demo fazama, ali možda nekom budem poklonio neke pesme. Nikad se ne zna. Pa nikad se ne zna. Ajde da mi čujemo sada ovo. Ajmo. Vidim dobro izgledaš. Proš. Pa želje oku svom smirim ja na čas, pozdravim od nas. Vidim da me ne treba ili vešto sakrivaš. Pogled što me bodrio dok sam te vodio. Da znaš, dok iz srca isplivaš. Mi potraješ dugo tebi ja, dugo tebi ja. Kada smo vežbali? Da, stvarno kao da ste vežbali, a niste. Malo. Evo malo da, se dugo znamo, pa se vata. Možemo mi da pozdravimo sada ovaj Banja Luku i uopšte taj deo tamo, zato što i da najavimo da ćeš u četvrtak imati koncert. Ovo je uživo emisija. Hvala ti puno. Ja znam da mnogi ljudi bi volili da te čuju uživo, pa evo prilike u četvrtak, je li tako, u Banja Luci, gde? U četvrtak bit ćemo ja, moja koleginica draga Romana Panić. Banja Lučan i u Banja Luci. Kaže Banja Lučan. Mi iz Beograda dođemo da... Slobodno, ako želite se provozati. Valja nije gužva sad. Za kvalitet nikad nije problem. Reci ti meni, jel ti spremaš nešto novo? Rekao si, držiš u fioci pesme, čekaju svoje pravo vreme. Pa znaš šta, svaki dan pomalo ne izbačeno, ali znaš, ne mogu više da obećavam ljudima i onda se ne desi. Dobro. Tako da želim da bude stvarno. Ima, ali ti ćeš svakako dođeš kod nas da najaviš to kad bude čim bilo. Čim bude pravi moment da finiširamo neki 90%, eto me ja se javim vam neku. Pazi šta si rekao, zabeležili smo ovo. Zaštićeno u soku i nema nikakvo. Dogovoreno. Ti se udavala, Prljavo kazalište, to je nekako pesma koja živi u vremenu. To mi je omiljena pesma. Stvarno? Da, ja mnogo volim tu pesmu. I naša isto. Ja sam odrastao tako što su band, kakve pesme, kakve reči. A ja pre toga prolazne faze, naravno. I kao, izvolite, momci. Tko ne zna zašto si plakala ili starih uspomjena. Tu noć kad si se udavala, nitko ne zna zašto si plakala ili ti je kroz glavu prošlo sve. Hvala,
pijanog su odnijeli moji prijatelji vjerni ps. Da ima milion takvih kao što si ti i da ću te preboljeti. Si se udavala, postoje neki drugi svjetovi. O, samo da si htjela pobjeći. Postoje neki drugi svjetovi, rajski svjetovi. O, samo da si htjela pobjeći. Polako stisni zube, ne plači. Da ti kažem nešto, vidi se ti omiljena pesma, opet otpilosi sa takvom emocijom da nemam reči. Uvek. Nama je ostalo vremena samo da ti se zahvalim što si bio gost. Pred emisiju ispričamo se. Jeste, uvek je pozitivna energija što naravno ovaj naši gledaoci osete. Govorili za sledeće druženje, je li tako? Sve dobro. Ti sada pevaš za kraj Olivera Mantića. Da, želimo to za kraj. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Vreme, samo vreme, i bit ćemo isti u mreži ljubavi, ja i za tobe suza ti, bar jednom imaj milosti, ne otežavaj da ljubavi stiče. Nas dvoje više nikad. Ako poželiš da mi se vratiš, gledaj da to vremena daj mi da te preboli. Dođi kad prestane da te voli. Te volim, doći kad prestanem da ti.